Ветеринарска инспекцијска служба. Ветеринарски инспектори Пиротског управног округа су у наведеном периоду извршили следеће редовне и ванредне контроле инспекцијског надзора. По појави заразне болести Афричка куга свиња под дивљих свиња на територијама, деловима ловишта Понишавлје у Пироту, Видлич у Димитровграду, а накнадно и ловишта Стара планина 2, Управа за ветерину Министарства полјопривреде и водопривреде 13.1.2020. и 19.2.2020. донела решење о проглашењу делова ових ловишта и подручја у општинама Пирот и Димитровград зараженим овом болешћу и наредила мере за сузбијање и спречавање ширења. Спроводећи мере у складу са наведеним решењем, ветеринарски инспектори су вршили следеће ванредне надзоре. У ловиштима по пријавама ловачких удруженја вршено је узрокување код угинулих дивљих свиња и надзор над нешкодљивим уклањањем лешева истих и дезинфекцију. На преко 200 газдинстава са домаћим свињама у населјеним местима општине Пирот и Димитровград почев од 4.2. до 22.2.2020. предузете су мере: попис свиња, узрокување крви ради испитивања на присуство вируса Афричке куге свиња, слање на кланицу или еутаназија, нешкодливо уклањање лешева, комисијска процена штете и дезинфекција газдинстава. Ukupno je na klanicu prosleđeno 447 svinja, a eutanazirano je 545 različitih kategorija svinja. U ovom periodu ukupno je sačinjeno 479 zapisnika, doneta su 104 rešenja i podneto je 17 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka. Što se tiče rada inspekcije rada u Pirotskom okrugu po mesecima, u januaru mesecu vršena je kontrola zaštite prava intelektualne svojine, promet duvana i duvanskih proizvoda i kontrola odjavljivanja iz APR, aktivni ili privremeno odjavljivanje. U februaru kontrola prodajnih podsticaja, misli se na sniženje obuće i odeće, promet duvana i duvanskih proizvoda, promet kafe i konditorskih proizvoda. U mesecu martu, s obzirom da smo imali 15. marta proglašenje vanrednog stanja na teritoriji cele Republike, od 5. marta je odluka o ograničenju cena i marže osnovnih životnih namirnica i zaštitne opreme. Ograničenje cena zaštitnih sredstava, maske i rukavice od RFZO-a za vreme vanrednog stanja, cene osnovnih životnih namirnica, kontrola brašna, šećera, soli i mleka, kontrolisane su apotekama cene maski i rukavice iz RFZO-a, reagovalo se na svaku prijavu preko kol centra u Vladi Republike Srbije ili ličnoj inspekciji na teritoriji okruga, s obzirom da je kontrola rađena na celom okrugu, nije bilo povećanja cena kao ni marži. Ministarstvo zaštite životne sredine, ekološka inspekcija, republički inspektori su u ovom izveštajnom periodu imali 24 redovnih kontrola, 5 vanrednih, od toga su sačinjene 8 službene beleške, doneto je jedno rešenje, 9 dopisa i jedna prekršajna prijava je podneta. Oni su kao i do sada, pored Pirotskog, radili u Jablaničkom, Pčinjskom, Nišavskom, Šumadijskom i Pomoravskom upravnom okrugu. Što se tiče rada poljoprivredne inspekcije za prvi kvartal 2020. ukupno je bilo 54 kontrola, doneto je jedno rešenje. U izveštajnom periodu inspekcijskom kontrolom su obuhvaćene sledeće oblasti nadzora: kontrola faktičkog načina korišćenja poljoprivrednog zemljišta u slučaju promene prenamene namene i korišćenje podizanja šuma, kontrola faktičkog načina korišćenja poljoprivrednog zemljišta u državnoj svojini, kontrola pravnog osnova za korišćenje poljoprivrednog zemljišta u svojini Republike Srbije. Zbog utvrđenih nepravilnosti obustavljena je isplata podsticajnih sredstava u iznosu od 150.000 i 500.000 dinara. Što se tiče rada turističke inspekcije u ovom periodu, turistička inspekcija je radila redovne kontrole ugostiteljskih objekata za ishranu i piće, kontrole po spisku MUP-a, putovanje dece u školama, izleti, posete, sajmovi, ekskurzije i službene savjetodavne posete. U izvršenom periodu izvršeno je 18 redovnih kontrola, 10 kontrola izvršenja nalaganja po zapisniku i 13 savjetodavnih poseta.
U kontrolama su preduzimane upravne mere gde su uočene nepravilnosti. Od upravnih mera bilo je 9 nalaganja na zapisnik za uočenje 13 nepravilnosti. Savetodavne posete su vršene u turističkim agencijama oko upozoravanja sa novim propisima koje mora da se ispunjavaju prilikom rada turističke agencije. Savetodavne posete su vršene i u nekategorisanim objektima za smeštaj zbog uvođenja obaveze prijave lokalnim samoupravama radi evidentiranja svih objekata za smeštaj. U izveštajnom periodu bilo je i preventivnog delovanja u smislu davanja saveta strankama koje su se obraćale oko uslova za ugostiteljske objekte za ishranu i piće i smeštaj objekata. I što se tiče izveštaja šumarsko-lovne inspekcije za prvi kvartal, izvršene su 22 kontrole, obavljeno je 19 službenih savetodavnih poseta koje su imale za cilj preventivno delovanje i pružanje stručne i savetodavne podrške nadziranim subjektima.